ova jesen u Staroj Pazovi može da vam počne uz gradski hor na koncertu koji najavljuje horovođa Radmila Andrejević. To će biti repriza koncerta koji je održan u aprilu mesecu sa malim dodacima, znači ipak će nešto izmenjeno biti, dodatno nešto. I nadam se da će biti interesantno kao što je bilo i uspešno kao što je bilo u aprilu. S tim što će karta biti samo 100 dinara i to je u subotu 26. septembra u 20 časova sala pozorišta. Izvolite, dođite, očekujemo vas. Publika gradskog hora poželjala je reprizu prolećnog koncerta, pa je repertoar za ovaj jesenji vrlo sličan. To su ciganske pesme, blok ciganskih, odnosno romskih, blok ruskih pesama i blok srpskih narodnih pesama. Koncert gradskog hora je, da ponovimo, u subotu u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi.